Deutsche Tehnik. Mi spajamo ljude. I stop! Joj, nisam siguran da li da pišem da je ovo kupljeno. Čemu dale? Ma kupljeno! Bravo, momci, svaka čast! Postali ste pravi bosanski lakrdijaši. Samke, ti lakrdijaš za 10. Rukvaš, ovo na kraju malo previše reklamno zvučalo, a i nisam bio opušten. Ja bi još jednom, aj. Jaj, ti bi 1000 puta ponavio. Šta tebe briga, evo? Čovječe, skapa odgladi, moram i ja imat pauzu, čeka metale na glavušiba. Sutra nastavljamo. Sekretar režije, koja scena sutra ide? Sutra radimo scenu 32! Scena 32, kad ja prodajem eventa. Jest, bolan Samire, to je ta scena 32! Ne možemo rast scenu 32, nema rekvizitu. Upravo je, Samke. Slušaj, rekvizita, nabavi sve što je potrebno za 32. Pa joj, Rukvaš, znaš šta, treba puno stvari za scenu 32, a treba i lova za rekvizitu. Jo, lova, majke me mile, ko da lova visi obješena. Evo ti 200 maraka, ja mislim da će ti biti dovoljno. Faruk, aj molim te da pogledamo materijal. Nikako, ne znam, mogu bi još jedan dubl. Ko da sam se borio s tekstom? Pa jesi, Avdija, pa to je bila očajna borba čovjeka i teksta, ali to je ono što sam ja i htio da dobijem od tebe. Tebe nema u sceni 32, znači slobodan si 2 dana. Ajde, idi u garderobu, presvuci se. Smori me ova režija. Sad ću popit 2 pive na eks. Ja, bolan Rukvaš, nešto ne kontam. Za svako piće možeš da kažeš daj mi duplo. Jedino za pivo ne možeš. Gledam te kako radiš, kako režiraš. Ima nešto seksi u tome kako vi režiseri držite sve pod svojom kontrolom. Pa jeste, da. Mada ja nikad nisam o tome razmišljao na taj način. Jeli? Asja, drago mi je. Faruk Fazlinović, seksi reditelj. Ma ne možeš da kažeš, bolan, daj mi duplo pivo. Moraš da kažeš daj mi 2 pive. Šta ti bi?